sam je bio da postanem pilot. Zašto govorim u prošlom vremenu? Zato jer me u ovom više nema. Niti će me ikada više biti. U školi su mi lomili krila bez da sam ih raširio. A toliko sam želeo da zagrlim život, da zagrlim ljudi. A onda? Onda sam poželeo da zaspim i da me više nikada ne probudim. Kako je moguće da su me stalno tukli, udarali, vređali? I stalno svakoga dana neki novi nasilnici se ređali? Kako je moguće da su oni moji drugovi iz odeljenja? Kako kada sam zbog njih poželeo da me više nema? Kako je moguće da oni koji nas uče šta je ponašanje lepo nisu reagovali, a ja sam im verovao slepo? Kako je moguće da nisu reagovali na vapaje mog oca i majke, oni koji su trebali zaštite mene kao svoje dijete koje imaju kod kuće? Kako je moguće da su gledali i ćutali kada me oni bio i muče? Kako je moguće da su svi ćutali? Kako je moguće da oni sada spavaju? Ne, oni nikada neće moći mirno da sanjaju. Verovali su moji roditelji kada su rekli da će sve rešiti i da su sve mere predali. Verovali su, ali ja sam znao da time pokušavaju mog oca i majku utešiti, da ih zapravo nije briga za mene. Ubili su me, bez da su pucali moje grudi. Ubili su me i veliki i mali ljudi. Ubili su me, a ja već odavno nisam bio živ. Presudili su mi i jako nisam bio kriv. Ubili su moje snove, moju mladost. Ubili su moj osmeh i dečiju radost. Noću sam se budio, plašio me mrak. Podrio sam sebe, pokušavao da budem jak. Želeo sam da postanem pilot, da se vinem u visine, da gledam lepote ovoga sveta gore sa daljine. Želeo sam da postanem pilot, da letim visoko, ali i bez dodira oni su me gurnuli u ponovni rov, duboko. Želeo sam da postanem pilot, da letim visoko, sa krilima aviona da napravim ovaj let. Umjesto toga raširio sam ruke i sa jednim skupom